Pozdrav svima. Palo mi je na pamet da je ovogodišnja Noć veštice u stvari pravo vreme da odgledam neke svoje omiljene horore i jedan od njih je definitivno filmski klasik Alien ili kako smo ga mi preveli Osmi putnik iz 1979. godine. I o tome hoću danas da pričam o nauci iza tog filma. Generalno, mislim, kao astrofizičar, u meni je problem nekada da gledam filmove, sci-fi filmove, a da ne obraćam pažnju na nauku i da ne razmišljam koliko je nešto tačno s naučne strane ili ne. Tako da, mada obično podelimo onako filmove na, ovi filmovi su samo kao za zabavu, kao recimo Alien, i onda ne obraćam previše pažnju na nauku ili nešto tačno ili ne. A s druge strane imam neke filmove koji su kao, koji se trude u stvari da budu naučno tačni, kao što je, na primjer, Marsovac ili Kontakt ili tako nešto. I kad gledam te filmove, onda malo onako kritičkije posmatram kroz oko astrofizičara, da li je nauka tu dobra ili nije. Ali Osmi putnik koji sam by the way, gledala sigurno više od 20 puta. Nikad nisam posmatrala kroz tu onako naučnu prizmu, već prosto jednostavno mi je zabavan film. Sad, ove godine sam baš za Noć veštice odlučila, ajde malo da pogledam nauku iza ovog filma Osmi putnik i o tome danas pričamo. Neću ulaziti u baš sve detalje šta je naučno tačno, šta nije. Hoću da se zadržim na glavnim temama, a to je da sa naučne strane diskutujemo da li je svet u kome se dešava radnja filma Alien moguć negde u svemiru i da li je eventualno neka vanzemaljska vrsta u obliku aliena, odnosno ksenomorfa, kao što imamo u filmu Osmi putnik, moguće. Tako da krećemo. Inače, disclaimer je jedan, upozorenje, znači ko nije gledao film, bolje nek pogleda ili nek se zaustavi ovde, pošto bit će dosta stvari, ćemo nekih otkriti. Takođe, ako ste malo gadljivi i osetljivi, predlažem da neke delove izbjegnete, prosto spominjat ću malo krvi, malo neke užase, ipak je ovo horror film, tako da eto upozorenje za to. Inače, ovo je, mislim, filmski klasik koji je režirao Ridley Scott. On je inače režirao i filmove kao što su Trkač, znači Blade Runner i Thelma i Louise, ali ovo mi je nekako najomiljeniji njegov film. Inače, Sigourney Weaver je u glavnoj ulozi i prosto neverovatne, mislim, s razlogom je ovaj film dobio Oscara za vizualne efekte, prosto i danas, kad je 40 godina kasnije gledate, mislim, ti efekti, sci-fi film, onako izgledaju prilično ozbiljno, onako za pohvalu i dan danas. Ranje filma se dešava nekih 100 godina u budućnosti od sada, znači 2122. godine vidimo jedan komercijalni svemirski brod, Nostromo, koji je negde zaustavljen sa svoje originalne putanje i skrenut na novu destinaciju da istraže neki signal za pomoć koji su dobili iz nekog planetarnog sistema i tamo dok to istražuju, oni sretnu tu vrlo agresivnu vanzemaljsku vrstu koja pokušava da ih ubije i prosto ostatak filma oni prosto pokušavaju da prežive. Znači, to je osnovna postavka. Ajde sad da vidimo malo nauku. Šta je tu tačno, šta nije? Da krenemo od prvog mesta gde se sve to dešava. U pitanju je Heron mesec, ili tehnički nazvan LV426, jedan od 3 meseca oko jedne od planeta u planetarnom sistemu na nekih 39 svetlosnih godina od Zemlje. Taj sistem je sistem od... To je dvojni sistem, znači 2 zvezde koje su nalik Suncu i, kažem, vidimo u početnoj sceni, vidimo tu planetu koja vidimo da ima kao prstenove, kao Saturn i vidimo taj mesec na kome se sve to dešava. I sad ono što znamo o tom mesecu je da je on nekih 600 km u poluprečniku, znači nekih 10 puta manji od Zemlje. Ono što je možda malo odmah prvo meni bilo čudno je što, kad pogledate sva ta manja tela, sve te asteroide u sunčevom sistemu koji su te neke veličine,
oni su svi malo nekako nepravilnijeg oblika, malo nekako krompirasto, da kažem, izgledaju, jer prosto tek stvari koje postaju veće, kao je gravitacija jača, gravitacija stvari zaravni napravi malo kao sferu. A ovdje u kadru jednom vidimo prosto da taj sistem izgleda prilično sferan, što je malo čudno za nešto te veličine. No, i to nije najveći problem. Prvi veliki problem s naučno-tehnološkog gledišta nailazimo kada čujemo da je gravitacija na tom mesecu 90% zemljine gravitacije, znači otprilike ista gravitacija kao na zemlji. Sad, ako znamo onu fiziku iz osnovne škole, Newtonov zakon gravitacije, i imamo ovu informaciju koliko je veliko to telo i da je gravitacija ista kao na zemlji, možemo da izračunamo lako koliko je masivno to telo, koliko je masivan taj mesec i dobijemo da je nekih 100 puta manje masivan nego zemlja. Sad, to onako ne zvuči čudno, znači malo je telo manje masivno, što je okej, ali onda možete recimo da preračunate gustinu tela, tako, gustina je ona masa koja je zaprimljena, i onda dođete do podatka da je gustina tog meseca 10 puta veća nego gustina zemlje. I to je ono što je prva čudna i naučno problematična stvar po meni, jer prosto, kad pogledamo sve vansolarne planete koje su otkrivene do danas, najgušće od njih, jedna super zemlja, ima gustinu maksimum 2 puta veću od zemlje. Znači, sva tela su dosta ređe, znači niko nije 10 puta gušće od zemlje. Tako da, takav jedan sistem u našoj galaksiji da postoji je meni vrlo problematično sa takvom gustinom, jer gustina oslikava otprilike materijal iz kog je rođen taj sistem, znači da bude tako gusto to telo, znači da je ceo taj sistem, te zvezde i te planete u njemu su morale nastati od nekog oblaka gasa koji je super bogat nešto metalima, mnogo više nego što imamo inače u našoj galaksiji. Jedna opcija kako možete možda to da izbegnete je da kažete da je možda taj mesec, kako ga vidimo u filmu, nastao kasnije nekim sudarom neka dva tela i u tom sudaru da je izgubio deo svog lakog omotača i da je ostalo samo obaljeno teško jezgro tog jednog meseca, što bi objasnilo tu veliku gustinu. I kasnije isto što saznamo o tom telu da se jako brzo rotira, to bi objasnilo brzo rotaciju, ali opet tako bi se uništili i svaku eventualnu atmosferu, a opet kasnije čujemo da tu postoji atmosfera prilično gusta, tako da generalno meni je ovo problematično za postojanje jednog takvog sistema. Šta još znamo o tom mesecu? Znamo da je, kao što sam rekla, ima atmosferu, ima prilično gustu atmosferu, kažu primordijalnu atmosferu sačinjenu od metana, kristala ugljen dioksida, pošto je tamo prilično hladno, prilično visok pritisak. Vidimo jedan kadar zalazak, odnosno izlazak sunca na tom mesecu da je plavičast. Verujem da su inspiraciju za to dobili sa prvim slikama zalaska i izlaska sunca na Marsu, što smo dobili par godina ranije, gde je stvarno zalazak i izlazak sunca na Marsu su plavičasti, što je posljedica fine prašine koja se nalazi u atmosferi Marsa, na čemu se rasejava svetlost. I vidimo plavičast izlazak. Tako je u ovom kadru u jednom filmu vidimo da je na ovom mesecu LV-46 plavičast zalazak sunca. Čujemo, kažem, da se brzo rotira, obrne se oko svoje osi za neka 2 sata, što je isto problematično, jer kad pogledate tela, te veličine u našem sunčevom sistemu, znači najbrže se rotiraju nekih 10 sati im treba za rotaciju, tako da ovo je malo previše brzo, ali kažem, ako verujemo onu scenariju da možda taj mesec nastao nekim sudarom, ajde, to bi možda objasnilo tu brzinu. I kao posljedice te brzine rotacije imamo i te u filmu što spominju jaki vetrovi, tu da duva i tako to. Tako da, taj mesec nekako meni izgleda sa tom gustom atmosferom i s tom planetom, sa prstenom i svim tim hladnim uslovima, ono je podsjeća na Titan, Saturnov mesec u našem sunčevom sistemu, ali sa nekim primesama kao Marsa, ili ima taj plavičasti zalazak sunca i tako. Ali kažem, problem je ta suviše velika gustina. Sad, to je što se tiče samog tog planetarnog sistema i mesta gde se dešava rad. Ajde pričamo malo o vanzemaljcu u tom filmu. To je ksenomorf, xenomorf vrsta. Vidimo ga ovde na slici. Znači, prvi put kad se pojave u kadru u filmu, prilično su jezivi, ogromni su, znači viši su od 2 metra, vidimo da ima neki
kao čvrst skelet, neki oklop imaju, čvrst kao kevlar, u kasnim delovima, u nastavcima filma pucaju metke na njih i to teško se probija, mada ispaljuju bacače plamena, tako da očigledno je taj materijal od čega su napravljeni zapaljiv. Nemaju oči, što ih čini potpuno strašnim, tako da nekako verovatno se, pretpostavljam da se kređu u prostoru kao slepi miševi preko akustičnih talasa. I ono što je najzanimljivije možda kod njih što vidimo je da umesto krvi imaju kiselinu. I vidimo u jednoj sceni kako ta kiselina kad poseku tog vanzemaljca, onako iscuri, onda im progori trup brod, onako nekoliko spratova na brodu. Sad, kako biste mogli da imate neki organizam da ima kiselinu koja tako nagriza metal umesto krvi? I prvo što pada na pamet je planeta Venera. A zašto planeta Venera? Pa zato što na planeti Venera imate jako gustu atmosferu, ekstremne neke uslove, jako je toplo i imamo oblake od sumporne kiseline. I tamo padaju kiša od sumporne kiseline. Tako da prilično je jedno neprijatno mesto za život i opasno. Tako da bih očekivala da ako bi ikakav život postojao na Veneri, a inače ovih dana se priča da možda su neki tragovi u atmosferi kao posredni dokazi, jest indikatori života, su nađeni možda, kažem, još treba to da se proveri, naučiti još malo imaju debatu oko toga, ali ako ikakav život bi na Veneri, recimo, postoje, pretpostavila bi da bi taj život bio prilično ekstreman, ono što zovemo ekstremofile, jer prosto moraju da opstanu tako nekim užasnim uslovima. Tako da mogu da zamislim da negde u svemiru postoji neki sistem, neka planeta ili neki mesec, gde prosto toliko užasni uslovi za život postoje da su organizmi stalno izloženi recimo kiselini, tako da su morali da se adaptiraju, pa sada im je kiselina maltene teče kroz vene ili kao ksijanomorfno. Tako da to mi zvuči nekako, ajde još moguće, jer imamo takve uslove negde u našem sunčevom sistemu. Sad, to je što se tiče samog vanzemaljca, ksijanomorfa, onako kako on izgleda. Sad, najproblematičniji delovi dolaze kod najužasnijih, meni, što znam na strani tiče, kod najužasnijih delova koje vidimo u filmu, a to je sad se spremite, ona užasna scena kada vidimo vanzemaljca koji prvi put probija grudni koš jednog od jedne osobe na brodu i ubija ga time i izlazimo iz grudnog koša. To je najproblematičnija scena zato što prosto slomiti rebro, a pogotovo probiti grudni koš je prosto jako teško. Znači, treba jako puno sile. Eventualno bokser može to da uradi svojim udarcem i to ne uvek, 1:4 šanse da će slomiti rebro, ali kažem, treba nevjerojatna količina sile, treba neki preko 3000 njutna sile da se primeni da bi se slomilo rebro, a još više ako ćete da rasturite ceo grudni koš. I sad je pitanje da li ovaj mali bebak xenomorf koga vidimo ovde, da li to može da izvede? Znači, šta, videli smo veliki vanzemajac, ovaj ima preko 2 metra na sebi, ovo je beba, znači mali je, on možda ima u sceni, onako izgleda ovo manje, rekla bih da ima možda 5 kilograma, znači, okej, bokser može da neka bokseru treba, neka treba 3000 njutna da se slomi grudni koš i bokser to može da izvede, da li može ovaj mališa to da izvede? Problem o tome kad pričamo o snazi je uvek što nikad ne pričamo o snazi u apsolutnom smislu, u smislu, naravno, ja sam jača od bube, mislim. Uvek se priča o snazi na osnovu toga snaga u poređenju sa masom. Znači, koliko svoje mase, koliko svoje težine možeš da podigneš. Najjači čovek ikada koji živao držao je rekord nekih 17 puta svoju težinu da podigne. Ali, recimo, bube mogu mnogo više i čuveni je najjači organizam je balegar koji može da podigne i 1000 puta svoju težinu. Tako da, ako hoćemo da
ako hoćemo da ovaj beba ksenomorf, zinomorf bude toliko jak, da isto može da proizvede 3000 njutna sile da probije taj grudni koš, isto kao bokser, to znači da bi njegov odnos snage i mase tog ksenomorfa treba da bude 20% veći taj faktor nego kod čoveka, nego kod boksera. Sad možda vam zvuči da je to okej, pošto recimo kod balegara je taj odnos 50 puta, to je da okej, takav broj postoji među organizmima na zemlji, što ne mogu da baze malice. Problem s tim je njegova veličina. Znači on je malo, mislim, po meni su više veliki da ima taj odnos snage i mase. Zašto? Zato što taj odnos snage i mase kod organizama opada što su organizmi veći. Zašto? Zašto vama snaga potiče od vaših mišića, znači koji su po površini tela jer se nalaze, dok vaša masa potiče od količine materije koju imate u sebi, znači ide se zapreminom. Znači, odnos snage i mase je kao odnos površine tela i zapremine tela. Što odmah znači da, ajde sad zamišljajte kockasti ljude, da ne razmišljamo o rukama i nogama i tako to malo razmišljamo o Lego ljudima, neka sve kockasto. Znači, ako uvećate dimenzije organizma duplo, tako, vama površina tela ide kao veličina na kvadrat, znači raste 4 puta, a vama zapremina tela ide kao veličina na kub, znači raste 8 puta. Znači, vama masa mnogo brže raste, kako se organizmi uvećavaju, masa mnogo više raste nego snaga, što znači da taj faktor snaga u odnosu na masu opada što su organizmi veći. Tako da, balegar može da ima taj odnos snage masa 50 puta veće nego čovjek, ali ovaj beba ksenomorf koji je onako već ima 5 kila, što je prilično, malo je velik taj odnos snage masa da bude faktor 20, pogotovo ako je taj vanzemaljac nastao na mesecu gde je gravitacija ista kao na zemlji. Zašto to kažem? Zato što možete vi pretpostaviti da, dobro, šta ako je on rođen, nastao negde na nekoj planeti, na nekom mesecu gde je gravitacija mnogo veća nego na zemlji, onda prosto njegovi mišići su se navikli da se bore sa jakom gravitacijom stalno i po prirodi su jači nego naši. Recimo, to je bila originalna ideja iza koncepta Supermana. Znači, Superman u originalnom stripu je prosto vanzemaljac sa planete Krypton, gde je gravitacija mnogo jača na zemlji i on je to bio verovatno neki prosječan lik. Međutim, kada je došao na planetu Zemlju, on odjednom, pošto je mnogo manja gravitacija, on hoće normalno da hoda, u stvari taj njegov normalan korak ga prebaci preko neke zgrade. Znači, da su stavili da je taj ksenomorf došao sa neke planete svakog meseca gde je jača gravitacija nego na zemlji, onda možda i da progutam tu priču sa tim faktorom, koliko ima faktor snage u odnosu na masu, ali ovako mislim da je malo previše. I poslednji problem meni tu najveći vezan za Elijana iz Osmog putnika je prosto kako je on porastao od bebe do onog odraslog čudovišta koje izleće iz mraka i ubija nekog za koliko je to moglo da prođe kad gledate film dan, 2 ili tako nešto. Znači kako ide od 5 kila do preko 100 kila za 24 časa. Pod broj 1, da rastemo, treba nam hrana. Hrana nam je gorivo. Znači trebamo otprilike unos nekih oko 3000 kilokalorija da dobijete pola kila onako nemasne, dopreona mišićne, da kažem mase. Što znači da on poraste od, ne znam, od tih 5 kila do 100 kila, otprilike mu treba neki pola miliona kalorija da unese, znači otprilike oko 60 kila hrane da pojede. Nigde u filmu nismo videli da je on usput nekog pojeo, niko se nije žalio da im je neko bio frižider ili bilo šta, sad da li je to neki metal, nešto, nemam pojma, ali prosto mi je problematično, pitam je šta je on jeo da poraste toliko. A drugi problem je sama brzina rasta. Znači, prosto čovjeku treba, ajde da kažemo da nam treba 18 godina da porastemo od bebe do 180 cm. Znači, rastemo nekih 10 cm godišnje u tom periodu, ajde kao tineđeri. A ovaj xenomorf je porastao od bebe, znači, do, ajde, neke isto 180 cm za 24 časa. Znači, on raste 10 cm na čas, a čovjek raste 10 cm godišnje. Znači, ta brzina rasta, 10 cm na čas, je mnogo veća od bilo čega što znamo na zemlji. Znači, postoje neke džinovske alge ili bambus, recimo, koji najbrže rastu, koji rastu do
4 cm na čas, ali ne 10 cm na čas. Znači, metabolizam tog Elijana, tog osmog putnika je prosto neverovatan, mnogo veći od svega što znamo, tako da to je meni drugi najveći problem ovome. Tako da što se mene tiče, moja presuda je da ovakav neki vanzemaljski život negde u svemiru kao osmi putnik u ovom filmu, kao Xenomorf u ovom filmu, mislim da nije moguć. Takav, jednostavno, mesec s tim osobinama, odakle on potiče, mislim da nije moguć. Mislim da je suviše jak taj organizam da probije grudni koš i mislim da suviše brzo raste da to bude realno. Ono što je najverovatniji scenarij koji će nam se desiti, ako ikada nađemo neki vanzemaljski život i da će taj vanzemaljski život verovatno biti neki primitivan oblik života, neki možda virusi, bakterije, nešto što, kad pogledate, nekad može biti mnogo opasnije, su oni mnogo otporniji na neke ekstremne uslove, mogu da prežive razne uslove i mogu da budu nekada mnogo smrtonosni. Tako da mislite o tome za ovu Noć veštica i to kod mene za danas i pogledajte film. Ćao!